Dobar dan, gledate Mozaik. Danas ćete u ovoj emisiji čuti neke od predloga kuda možete večeras da odete i lepo se provedete. U Kragujevcu pravo letnje vreme, preko 30 stepeni, tako da je najljepše vreme za šetnju predveče. A evo ukratko šta smo pripremili za danas. Ako još niste bili na odmoru i tek planirate putovanje u neku stranu zemlju ili eventualno ste se odlučili za neku destinaciju u Srbiji, čućete predloge šta poneti na put i šta je to najpotrebnije od osiguranja do putne apoteke i ostalih stvari koje naravno svi znamo šta se pakuje kada idemo na letovanje. Vidjet ćete i dokle se stiglo sa radovima na izgradnji dečeg igrališta na platovu ispred Skupštine grada. A imat ćemo i teme iz sporta. Pričat ćemo o atletici. Biće nam ovdje u gostima atletičarka našeg Radničkog koja se vratila sa takmičenja iz Novog Pazara i tamo je naravno bila uspešna, koliko uspešna čućete od nje. A nešto kasnije u toku emisije ćemo i nešto spremiti za vas, nešto interesantno skuvati. Imamo interesantnog gosta u emisiji Majstori kuhinje. Tako da je predlog naravno da ostanete u narednih 50-ak minuta sa nama jer smo pripremili dosta toga interesantnog. A u putnu infrastrukturu ove godine biće uloženo 700 miliona dinara, a većina puteva gradit će se u seoskim sredinama i prigradu. U ovom trenutku ekipe i mehanizacija preduzeća za puteve rade na 6 putnih pravaca i to uglavnom u seoskom području. U selu Donje Grbice u toku su radovi na asfaltiranju lokalnog puta u dužini od 3 km, dok se druga deonica od 2,5 km radi u Gornjim Grbicama. Pogledajte dokle se stiglo sa ovim radom. Šumadijska sela ovih dana dobila su nove puteve, a u prethodnih par meseci urađeno je preko 19 km. Ekipe preduzeća za puteve rade na 6 gradilišta i to uglavnom na seoskom području koje, kako kažu u lokalnoj samoupravi, predstavljaju prioritet. Na 15 km od Kragujevca nalazi se prvo eko selo Šumadi, Donje i Gornje Grbice, gde se trenutno asfaltira put. Ovde će biti urađena kompletna rekonstrukcija sa novim asfaltnim slojem. Ovaj put ovde trenutno gde se nalazimo u Donjim Grbicama je planiran da se uradi dužine 3 km i 100 od pravca Gornje Milanovačkog puta ka Gornjim Grbicama i druga deonica u Gornjim Grbicama oko 2,5 km. Trenutno radimo na 6 putnih pravaca, 3 smo završili. Juče su počeli radovi u pravcu Teferića, Trmbasa i Jabučija i ovih dana, odnosno pre jedno 15 dana, smo potpisali još jedan novi ugovor sa PZP-om, koji je izvođač koji je pobedio na javnoj nabavci, dobio posao vrednosti 250 miliona, da ćemo posebnu pažnju posvetiti putevima u prigradu. Putevi su vrhunski, znači bili su u teškim situacijama, znači velike rupe, tu su ljudi nisu mogli da prolaze s kolima i sve to. Grad Kragujevac nam je izašao u susret, video je sve to i odradio je i hvala im u svemu tome. Došli smo do jednog prelepog puta koji će mnogo da znači za sve ove meštare, jer je Grbice nedaleko od Kragujevca, 13 km koje povezuje, znači Šumarice, Divostin, Drača pa Grbice, ili obrnuto, Šljivac, u stvari Poskuljice, izvinjam se, Šljivac pa opet Grbice. To je jedno od većih sela koje posjeduje 3 mesne zajednice. Komisija će odrediti prioritete koji će se putevi raditi u naredna 2,5 meseca kako bi se sprečile štete na putevima koje nastaju prilikom elementarnih nepogoda. Predviđeno je da u narednom periodu u asfaltiranje ulica u gradu i prigradu bude uloženo više od 400 miliona dinara. Za ove radove koje već završavamo po ovim seoskim pravcima uloženo je 260 miliona. Za ovaj novi ugovor sa PZP-om koji smo potpisali, koji je gradonačelnik potpisao pre jedno 15 dana, odvojeno je i planirano je 250 miliona i još 150 miliona je planirano za naše javno komunalno preduzeće JKP Šumadiju, koje isto treba da radi na asfaltiranju udarnih rupa i sređivanju atarskih puteva. Svi radovi na revitalizaciji puteva u prigradskom i gradskom području izvode se u dogovoru sa građanima i u skladu sa strategijom razvoja grada. Dugo očekivani radovi na izgradnji lokalnih putnih pravaca u okolini Kragujevca u dužini od oko 19 km asfalta biće završeni do kraja jula.
U nastavku Mozaika pričamo o sportu, o atletici. Atletičarka Radničkog Ljubica Simović osvojila je drugo mesto u skoku u dalj na finalu Kupa Srbije za seniore koje je održano proteklog vikenda u Novom Pazaru. Tako da, naravno, našu sugrađanku smo pozvali u goste. Ljubice, dobar dan i dobrodošli u Mozaik. Dobar dan, hvala na pozivu. Najpre, naravno, čestitke na osvojenom drugom mestu na ovom takmičenju. Kup Srbije je jedno od kvalitetnih takmičenja. Koliko je ove godine bilo učesnika? Da kažem, to je drugo takmičenje po redu po kvalitetu. Za mesec dana imamo i državno prvenstvo. Od ove godine su uveli tri kola kupa kvalifikacija za finale kupa, tako da otprilike ko se kvalifikuje, oko 200 najboljih atletičara Srbije su nastupili na tom takmičenju u Pazaru. Što dovoljno govori o tome koliko je značajno ovo takmičenje i pretpostavljam da je vama kao učesnicima značajna ova medalja koju ste osvojili. Jeste, naravno, i za klub, i za grad, i prvenstveno za mene. Kako je bila konkurencija? Pa konkurencija je jaka. Mogu reći da je skok u dalj najjača disciplina u Srbiji. Tu imamo Ivanu Španović, imamo još nas tri pored nje koje se borimo non stop tu sa nekim rezultatima istim. Tako da se menjamo jedna, druga, treća. Uvek smo tu zajedno nas tri. Tako da nastupamo u najjačoj disciplini u Srbiji trenutno. Iz kojih su klubova vaši najveći i najjači rivali što se tiče skoka u dalj? Iz Crvene zvezde iz Beograda i iz Vojvodine iz Novog Sada. Dobro, lepo je čuti da evo mi imamo takmičara koji može da parira takmičarima recimo iz Beogradske Crvene zvezde. To dosta govori o tome koliko je uspešan naš atletski klub Radnički. Pa jeste, naravno. Mislim, oni imaju daleko bolje uslove od nas. Upravo zbog toga. Ali mi imamo dosta jako, mislim, među njima sam i ja, talente i tako da borimo se sa onim što imamo, da kažem. Malo pre ste rekli da je skok u dalj jedna od najjačih disciplina. Koliko je tome doprinela Ivana Španović, koja znamo kakve rezultate postiže u svetu, tako da pretpostavljam da deca koje gledaju imaju dosta želje i volje da se bave time čime se ona bavi i čime se vi bavite. Pa jeste, naravno. Ja sam prvo krenula, meni je prva disciplina bila 100 metara koja mi i dalje jedna od omiljenih, ali trenutno mi bolje ide skok u dalj. Međutim, deca koje dođu na stadion, koje dođu prvi put, oni bih odmah da skaču u dalj, zato što Ivana prezentuje nas i svi su prvo videli nju i atletiku povezuju odmah sa njom. Tako da odmah im je prva asocijacija na skok u dalj kada dođu na stadion. Na ovom takmičenju u Novom Pazaru, da li ste samo vi učestvovali iz našeg kluba? Ne, pored mene su učestvovali prvog dana Marko Mišković, koji je u disciplini 110 metara sa preponama pao, zakačio preponu i pao i malo se i povrijedio, ali oporavlja se trenutno, tako da će na državnom prvenstvu, nadamo se, biti prvi, pošto on u toj disciplini čak i nema konkurenciju, favorit je. Drugog dana takmičenja u 400 metara prepone disciplini nastupio je Luka Pantelić, koji je od ove godine počeo sa tom disciplinom, tako da od njega očekujemo mnogo bolje rezultate i plasmane, a na tom takmičenju je osvojio peto mesto. S obzirom da je ovo značajno takmičenje koje se održava u Novom Pazaru, kako ste zadovoljni samom organizacijom? Organizacija je uvek na nivou. Znači, gde god da se održavaju naše takmičenja, uvek je sve na nivou. Desi se neke male tehnički problemi, ali sve se to rešava u 5 do 10 minuta, tako da sve je prilagodljivo. Da li je ovo takmičenje u Novom Pazaru kao neka vrsta pripreme za takmičenja koja slede? Vi nemate pauzu letos, već se spremate svakodnevno za ova takmičenja. Šta je u planu? Koje su to takmičenja koje slede? Pa meni trenutno sledi sledeće takmičenje u Crnoj Gori i jedan miting. Jako lep miting koji već godinama unazad posećujem. Ja i mnogi iz Srbije i mnogi iz našeg kluba. Za mesec dana imamo državno prvenstvo koje je uvek nama najbitnije takmičenje u godini, za koje treniramo svaki dan da bi nastupili taj jedan dan. Onda čak možda i postoji neki nastup za reprezentaciju. Evo, pre nego što nastavimo sa razgovorom, mi imamo snimak vašeg skoka iz Novog Pazara, tako da naši gledalci mogu da vide kako je to izgledalo, mi pričamo, ali dok se to ne vidi, ne možemo da steknemo utisak koliko je dobar taj skok bio, tako da ćemo evo sad pogledati, pa ćemo se vratiti u studiju. Treće mesto, Aleksandar Krnović.
najbolji hit 44-43. Evo, vidjeli smo kako to izgleda. Uvijek sam se pitao kada ide ovaj zalet, koliko je tu sad ono bitan ono da ne bude prestup, kako se da ne dođe do raskoraka, kako vi to izračunate? To je zapravo, izvinite što vas prekidam, to je zapravo najbitnije. Znači, meni je to najbitnije, ali dosta je ulogu igra tu vetar. Može da nam bude vetar u grudi, može da nam bude vetar u leđa. Ako nam bude prejak vetar u leđa, verovatno ćemo pristupiti i onda moramo da kalkulišemo na samom zaletištu kad stanemo, moramo da osjetimo vetar ili uz pomoć trenera koji je tu uvek pored nas. To je zapravo stvarno najbitnija stvar, što brže trčati i što bolje doći na tu dasku i posle se sve to završava tu. Dobro, ali kad ste već pomenuli taj vetar, on utiče naravno pred sam skok, na prestup. Ali da li onda utiče i na sam skok ako vam je vetar u leđa, pretpostavljam da ćete možda eventualno dalje skočiti? Ako je vetar u leđa, obično se dalje skoči, ali meni nikad ne smeta ni vetar. Ako dođem na dasku, meni ni vetar u grudi neće skratiti skok. Znači, zato što uvek idem istom brzinom, možda malo imam neke otpornosti od tog vetra, ali uglavnom ne skraćuje skok, samo mi je bitno da dođem na dasku kako treba. Pričali smo malo o pripremama za naredno takmičenje koje se održava u Crnoj Gori. Kako je bila prošla sezona? Ovo su u stvari pripreme i za sledeću sezonu, ovakva vrsta takmičenja. Kako ste vi zadovoljni prethodnom sezonom? Pa, prethodna sezona isto sam osvajala razne medalje i na finalu Kupa i na prvenstvu Srbije i za mlađe seniore. Međutim, ova sezona mi je, da kažem, najuspešnija do sad. Trebali smo da počnemo jako dosta ranije, međutim imao sam neku povredu početkom maja i onda smo to nekih 20 dana, mesec dana rešavali tu povredu i posle kad smo krenuli sve to išlo kako treba. Nisam baš skroz rješila povredu, ali sve ide u najboljem redu. Koliko te povrede mogu da poremete neke stvari sportistima i koliko to u stvari može pokvariti neke planove? Naravno, zavisi od povrede, ali koliko to utiče na vas, što fizički, tako i psihički? Pa, mene dugo godina već pratite povrede uzastopno, tako da psihički već i nemam nekih problema. Možda mi jedino taj dan kad se desi, onda se malo spustim i baš mi bude teško. Međutim, već sutra dan sam opet na stadionu i rešavam sa trenerom te neke probleme. Naravno, bitno je da li je veća povreda ili manja. Ako je nešto manje, to se već rešava u hodu i u treninzima. Ako je nešto veće, mora malo da se neka stručna pomoć uskoči, ali dobro, rešimo sve. Rekli ste da ste zadovoljni prethodnom sezonom, ali da je ova sezona još bolja. Da li to znači da su velike očekivanja za sljedeću sezonu? Naravno, znači da nije bilo ove povrede, ova sezona bi bila daleko uspešnija nego što već jeste i nadamo se da će u narednom periodu, sad za ovih mjesec dana, ostvariti još bolje skokove. Međutim, ovo je jako dobro uvertira za državna prvenstva u dvorani koje se održavaju zimi, tako i za sljedeću letnju sezonu. Ljubice, mnogo hvala što ste došli danas u našu emisiju i što ste nam ispričali kako je bilo na ovom takmičenju i čuli smo i neke najave za naredne takmičenja. Svakako vam želimo puno uspeha najprije u Crnoj Gori, a nakon toga i za sljedeću sezonu, to isto važi. Nadam se da ćemo vidjeti ovdje u studiju neku medalju koju budete osvojili na nekom od sljedećih takmičenja. Hvala vam puno na pozivu i uvijek ću se odazvati vašem pozivu. Hvala još jednom, mi nastavljamo dalje sa Mozaikom. Ono što sledi obično četvrtkom, pripremamo jedno interesantno jelo za vas. Danas, naravno, u pitanju su kuvari Horeka asocijacije Kragujevac i učenici Trgovinsko-ugostiteljske škole Toza Dragović. Jedan interesantan gost emisije Majstori kuhinje je danas u pitanju i sprema jedno neobično jelo na svoj način koje pretpostavljam da niste do sada spremili. Pogledajte o čemu se radi. Prijatelj emisije Majstori kuhinje, TAP. U emisijama Majstori kuhinje trudimo se da vam prenesemo neke od najboljih recepata
koje znaju samo kuvari Horeka asocijacije Kragujevac, ali pokušavamo i da otkrijemo neke tajne od njih, kako oni to spremaju, neka od najlepših jela koje jedemo po restoranima. Uvek imamo nekog interesantnog gosta, kuvara iz Horeka asocijacije Kragujevac. Ovog puta je to Marlan Dankli. Dobar dan, Marli. Dobar dan. I naravno učenik trgovinsko-ugostiteljske škole Mateja Radović. Dobar dan, Mateja, kako je? Dobro je. I danas pripremamo neko interesantno jelo. Da, danas. Dobro. Marli će nam reći o čemu se radi, pa ćemo mi njemu zajedno da pomognemo. Da. Marli, šta ćemo danas da pripremamo za ručak? Danas pripremamo ručak za crni pasulj i pilinač i kvarli piletina. Kako je to jelo? Šta počinjemo prvo da radimo? Prvo da stavi da pasulj za šerpe. Dobro. Evo, možeš da staneš ti sad ovde, ti ćeš tu najviše da radiš. Ja ću da pomažem šta treba. Dobro, daj mi jedan za kaši. Dobro, može. Prilike pola da stavi. Znači pola te konzervetog pasulja. Da, pola. To je crveni pasulj. Crveni pasulj. On je već pripremljen i malo treba još da se kuva tu ili kako to? Koliko ne, će taj dugo? Gotovo. Već je on... Da, samo da stavi začinicu. Dobro. To je odmah brža varijanta da brzo spremimo jelo. Brzo spremimo. Dobro. Treba da putem malo. Dobro. To je jedno pačence, koliko grama to otprilike ima? Otprilike 100 grama. 100 grama? Da. Putera? Majsina dušica. Znači, već počinjemo sa začinima. Da, treba da začini prvo sve. Kasnije da stavi pilinač za skuvan. Prilike za majčina dušica može 5 grama do 10 grama. Samo 5 grama do 10 grama. Ne treba mnogo. Znači malo, ona ima jak onaj ukus. I miris. Da, samo... Marli, odakle nam ti dolaziš? Odakle si? Ja sam Jamajka. Iz Jamajke? Da. I ovde si kod nas u Kragujevcu? Da, ja dođu za Kragujevac. Ja ima žena, ima dete. Za Kragujevac, moja dete za 2,5 godina. Dete. A u Kragujevcu si 3 godine, znači da ste se svi ovde preselili kod nas. I ti gde radiš ovde u restoranu? Da, ja radim za restorant Mademoiselle. I kako ti se sviđa ovde kod nas u Kragujevcu? Kragujevac, odlično. Ja volim Kragujevac. Šta ti se to najviše svidjelo u Kragujevcu? Kragujevac bio sve za ljudi, samo sedi, popio ko hoćeš. Isto kao u Jamajka. Znači slično, ima slično? Da, slično. Samo je bio Srbija, kladno, Jamajka nije kladno, nema zimski. Samo kiša i sunce bio Jamajka. Koja su to neka specifična jela za Jamajku? Šta volite najviše da jedete tamo? Jamajka sve za ljudi voli piletina, jerk piletina. Ima dosta začin, beli luk, trni luk, majšina dučica, džumbe, stavi sve i blender za maži i za meso. Danas, sutra, stavi na kao roštilj. Aha, to malo odstoji pa ga sutra tek stavimo na roštilj. Na roštilj. A, roštiljate tamo? Da. Da li ti spremaš ovde u Kragujevcu i neka jela koja si naučio da spremaš tamo, pa možda tako nešto? Sad ne spremam ništa, samo spremam kuće sad. Može ja... Može, seckamo dalje. Dobro, stavi prilike malo džumbir. Džumbir, dobro. To začin. Sveće. Kakvi su ovo listići ovde? Šta je ovo? Taj je za belif. Za sve što. To bi zove da sve su. Sad, ne znam, moramo da prevedemo kako li se to zove sad, ali to isto nama ide za dekoraciju ili za začinik? Začinik. A, začinik to. Mateja, pomaži, šta je ovo? Ovo je, ja sad isto... Ja stavim malo džumbir.
Lovorov list. Da. Lovorov list. Ne mogu da se setim, vidim poznatim. Ne mogu da se setim. Dobro, znači da proba. Aha, to mora da se proba, znači da li je dovoljno slano, da li je dovoljno... Da, tako dobro slano. Tradicional, kad bi je Jamaika, stavi kokos, kokonat. Kokosovo mleko? Da. But sad nema... Pa stavljamo ovu našu pavlaku. Da, našu pavlaka. Dobro, a kokosovo mleko ima poseban onaj neki ukus, pa dobijemo nešto interesantno, tako? Koje ti se jelo najviše sviđa ovde u Srbiji? Kad si došao, a nisi znao za to jelo. Koje ti onako najviše? Ja volim pečenje. Pečenje? Da. Prasjeće ili jagnjeće? Jagnjeće. Jagnjeće? Da, ja volim jagnjeće. Može. A stavi malo, samo malo, može da kašika ulju. Ne treba mnogo. Malo. Mateo, ste probali vi nešto nekad kad je Marli spremao? Jesam, ja prvi put upoznam ovog kuvara i drago mi je baš da sam upoznao da je neko s Jamajke došao u Srbiju i da je baš u Kragovicu i da imam tu čast da se upoznam s njim i da naučim nešto sad i od njega. Dobro, to je naravno, to je lepo i ove emisije, otprilike pokušavamo u emisiji svakoj da nešto interesantno napravimo. Marli je taj koji će danas da nam napravi ovo interesantno jelo. On nije išao do školu kod nas. Da. Tako. Dobro. A sad začini dobro. Dobro, stavi, oni su... Stavi da pilineć. Sad ide pilineć. Da. Dobro. To, kod prilike koliko prilike pirinča? Da, pola kila manje? 200 grama. Da, 200-300 grama pirinča. Da. Znači to se sad sve pomeša... Da, pomeši. I pirinač, i pasulj, i lovorov list, i šta smo još, puter, šta smo još beše Matija stavili? I pavlaka. Lovorov list pavlaka za kumanje, lovorov list, majčana dušica, to ja mislim. Kako li će to da izgleda kad ovako smo sve pomešali? Kad gotovo, sad će vidi kao lepo. Znači ti garantuješ da će da bude lepo? Da. Dobro. Dobro, sad. Dobro. Taj skuvar sad je sprema za piletinu. Treba da seće po luk sa krošnjom. I ovaj luk isto, beli luk. Znači ide i beli i crni luk. Da. Dobro kad ima začin i... Da, uvijek je lepše sa začinima tim. Da, da, lepše kad ima začin. Gde idete na more? Jer idete na more nije? Odmor. Pre godina ja bi je da, ja i žena i deta bi je Grčka, Gris. Aha, da, u Grčka. Da. A to koji svi Srbi, šta? Ma Srbija nema more. Nema. E, dokle je stigo taj pasulj, koliko još to vremena treba, još... Da te vidi. Opet mora da se, aha, a to je već gušće malo sad. Da. Treba da kuva još, ba sad... Treba da manji temperatura. A sad se malo smanjimo ovu vatru. A dobro, sad... Sad možemo piletinu ili ne još? Može. Ulje maslinovo. Sad dostavi sveđa začin. Džumbija. Beli luk. To ide sve u ovu tigan gde će piletina da bude? Da. Ovo sve da stavim? Ne, ok. Malo... Majčine dušica. To može i ona sveža da se stavi ili ne? Ili samo ovako u prahu? Može svež. Može. Pa to se može. Stavi malo kari. Kari isto ima onaj jak miris, ukus onaj... Sad za piletinu. Dobro. Treba isprži malo. A miriše ovaj kari. Mateo, šta je najbolje za piletinu ovako? U šta ona da se obično se uvalja u nešto da bi bila što ukusnija? Pa ja sam spremao i jeli uglavnom korisni sos sa pavlakom za kuvanje i kari. Onako, baš onako lep ukus daje s piletinom. Onako, baš dobar, lep spoj onako imaju. Dva ta ukusa. Dobro, treba da sve će da krompir i šak lepa.
Ti seće za krompir, a ja ću seće za šaglepa. Gde ide šaglepa? Da, ja ću staviti. U piletinu? Da. Ovo ne diramo u ovaj, što kuvamo, to je posebno. Da, ja ću staviti sve šaglepa i za kuvar. Treba kuvati. Nam posle stavi malo vodu. U ovaj pirinač ili u... I kali. I kali, da. Treba da stavimo... Znači treba malo vode u da. Piletinu? Da, treba malo vode. Dobro. Čeka, može. To miriše lepo već. Da. Dobro, može da probam malo. Kako je... Evo sad će Matija da... Piletinu. Da. Kako izgleda? Lepo izgleda, za prvi put pravo spremao bi ovo, stvarno. Jo, ne, na kraju ćemo ne treba neki soli i nešto. Ništa, ovo je super. Dobro. Znači, posolili smo koliko treba, da. Već je po to skoro pa gotovo ta piletina. Da, još, može još 5 minuta. Treba da malo goske da... Malo goske. Aha, je to treba da bude tako retko ili će malo to da se posle zgusne ta piletina sa nečim ili ćemo da je vadimo iz toga da sipamo, kako ćemo to na kraju? Jer kad budemo servirali, znači samo vadimo piletinu? Da, samo izvadi piletina i malo sos. Da. Treba da ješ. Uzeli smo sad ovu kao modlicu, ovu šolju umjesto modle, pa je malo premažemo sa uljem, da. Tako? Dobro. Ulju. Gdje sad? I sad punimo to? Punite pilinač. To će sad da se okrenemo? Da. I zato mora da bude gusto da se ne bi rasulo ne, po tanjiru? Da. Mateo, kako popijemo kafu pa prevrnemo šolju da gledamo. Lepo izgledamo. Sada stavi kari. Dobro, piletina. Povrćemo okolo. Može. Sledi. Ovo ćemo da sklonimo sa na daska. Ne treba. Daj mi malo. Aha, sad imamo i šagrepicu. Ovo je sad vjerojatno dekoracija. Dobro, kao salatica nešto. Aha. Šaglepa. Da. Paprika. Kako neka... To je seckana šaglepica i paprika, je li tako? Da. Stavi za hladnu vodu. Stavi do fridžera. Bijela je znači, u hladnoj vodi šaglepica seckana i... Paprika i onda je... Da, kao salata. Kao salata i kao dekoracija dozgo. Marli, ovo baš lepo izgleda. Da, to je kao tradicional. Kad bi je Jamajka, svaki nedelja sprema pasuli, pilinač, može kari, riba, znači, hoćeš meso. Znači tamo se uglavnom jede ovako pilinač, pasulj u kombinaciju, tako? Da, da. Aha. Dobro, ti si znači sad preneo neki recept iz svoje zemlje, na neki način. Dobro, piletina je svuda i tamo i ovde, da. To je... I jagnjetina bio isto Jamajka. A može, ako nije piletina za kali, stavi jagnjetina kali. Aha, koli, i tako može. Kali jagnjetina. A, i tako može, dobro. Kako nam se, kako ćemo da nazovemo ovo jelo, kako mu ime? In... English rice and peas with curry chicken. Dobro, znači pirinač i pasulj sa piletinom. Da. Tako da, ćemo. Da. E, dobro, odlično. Mateja, ostaje nam samo da probamo ovo, tako? Probamo, da. Ja verujem da je odlično, tako. Pa po mirisu bi rekao da je izvrsno. Dobro, ti si već probao malo, tako da već imaš neki osjećaj kako to izgleda. Marli,
Mnogo hvala na ovom lepom receptu. Pripremit ćeš nam još neko jelo, ovo nije sve od tebe, ali nećemo sada da otkrivamo šta će to biti. Evo, videli ste nešto što možete naravno da pripremite sami kod kuće. Imamo pasulj, imamo pirinač, piletina naravno tu je sa povrćem, tako da preporuka, probajte da napravite ovo jelo, siguran sam da će vam se svideti, a u nekoj narednoj emisiji iznenadit ćemo vas sa nekim drugim receptom, ostaje vam samo da sačekate i da vidite koje će to jelo biti u pitanju. Do nekog sledećeg susreta, prijatno i doviđenja. Tiganj, vangla, viljuške, cediljke, svašta u kuhinji, naravno posle pripreme uvek dolazi onaj deo verovatno u kome ne uživate, tako, ali šta da se radi, mora da se očisti radna površina, jer bez čišćenja nema ni kvalitetne i hrane, ni urednosti u kuhinji. Naravno, pretpostavljam da sad ne uživate baš u tome kao što uživate u pripremi hrane, ali što se mora, mora. Sa najnovijom tehnologijom i vrhunskim dizajnom Nissan X-Trail, stvoren za one koji zahtevaju više. Prepoznaj šampionsku priliku u Nissan salonima. Neka ti odmor bude prava avantura. Stavi osmih na lice, okupi društvo i izaberi rutu sa prijateljem na putu. Besplatan poziv za više informacija 0800 386 286. Kompanija Dunav Osiguranje. Može li ljubav da otpiše sve dugove? Priča o ljubavi, samopouzdanju i menici koja će promeniti sve. Dugujem ti, Sofi Kinsella i vaša laguna. Prodaja muzičkih instrumenata, iznajmljivanje ozvučenja i rasvete. Duck Music Shop 061 688 3800. Svako ko se bavi muzikom zna za ovaj broj. Zelena dolina pruža mogućnost uživanja u jedinstvenom spa centru sa zatvorenim bazenom sa slanom vodom i prirodnim hlorom. Opremljen je finskom saunom, džakuzijem, slanom sobom, a u ponudi su i korišćenje sprava za fitness, sve vrste masaža i usluga frizera. Ambijent opremljen po svetskim standardima. Zelena dolina. Udobnost u predivnom ambijentu na samo 4,5 km od centra. Mesto za opuštanje i potpunu relaksaciju. 24 sata, 7 dana, najbolja usluga, najbolja hrana. Ako si gladan, okreni broj, najbrža dostava Vega Food Store. 069 710 110. Ako do sada niste bili na odmoru i planirate putovanje u narednom periodu, evo par saveta šta sve treba poneti na put da bi izbjegli eventualno neke komplikacije. Kad se pripremate za put, ne zaboravite da spakujete i lekove. Nikad se ne zna da li će vam zatrebati. Uvijek pri ruci treba da vam budu lekovi protiv bolova, probavnih tegoba, alergija, kao i preparati za saniranje povrede i rana, jer koliko god vodili računa, povrede i infekcije ne mogu baš uvijek da se izbjegnu. To su paracetamoli, ibuprofeni,
recimo poneki aspirin i jednostavno to su lekovi koji svako od nas bez odlaska kod lekara može da popije ukoliko ima povišenu temperaturu, ukoliko ga zaboli zub, ukoliko ga zaboli koleno, noga i tako nešto. Dalje, to su probiotici, odnosno lekovi za retku stolicu, jer se jako često dešava da pacijent ima problema kad promeni vodu, kad promeni klimu, tako da ne bi, jednostavno zbog te tegobe ne ode kod lekara, ukoliko to ne bude ozbiljnije, pa zahteva rehidrataciju na neki drugi način. Dalje, treba da ponese priručnu apoteku za manje rane, za posekotine, oderotine, manje opekotine. To je jod, neku sterilnu gazu i hasaplast. To je potrebno. I ja nešto protiv ujeda insekata. Lekari kažu da im se građani često obraćaju sa pitanjima koji se odnose na upotrebu antibiotika, da li ove lekove poneti ili sačekati da ga ipak lekar prepiše. Ja zaista apelujem da se antibiotici ne nose, da se ne uzimaju i da ukoliko bole, ako se pojavi recimo upala grla, naprijed nekog se boli grlo, ako posle 2-3 dana to ne prođe, mora da ode kod lekara, treba da ode kod lekara, a ne da pije neko na pamet antibiotik, ili još gore, kad se daju antibiotici deci, to mogu da kažem da je, ajde da bude malo i pregruba zločin, jer preterana upotreba i neadekvatna upotreba antibiotika možda dovede samo do velike katastrofe i za tu osobu koja pije, a i za širu zajednicu, jer dolazi do stvaranja rezistencije mnogih mikroorganizama, što smo svedoci već sada, tako da na mnogi mikroorganizmi jednostavno nemamo čime da delujemo. Ukoliko letujete u inostranstvu, važno je znati da u pojedinim zemljama postoje ograničenja kada su u pitanju količine lekova koje se mogu preneti preko granice. Da biste izbjegli nepotrebne komplikacije, obavezno ponesite putno osiguranje. Evo, čuli ste savete lekara, šta se treba poneti na put ako planirate ili negdje ovdje u Srbiji da provedete odmor ili u inostranstvu. A četvrtkom je Vulkan izdavaštvo sa nama, tako da danas poklanjamo dve lepe knjige za dva najbrža gledalca koja se budu javila na broj telefona 209826. Danas poklanjamo knjigu Neke devojke su takve. Rekao bih da je ova knjiga za srednjoškolce, takva je tema otprilike. Courtney Summers je napisala ovu knjigu. Tako da javite se 209826, Vulkan izdavaštvo, danas poklanja dve knjige u Vulkanu i sami znate da ima dosta interesantnih naslova, a danas su ove dve knjige, kao što rekoh, najbolja preporuka za neke srednjoškolce, jer je takva neka tema u pitanju. Nastavljamo dalje sa mozaikom. U toku su radovi na izgradnji dečeg igrališta na platovu ispred Skupštine grada, koji će zadovoljiti evropske standarde i obezbediti sve potrebno mališanima da bi se lepo i bezbedno igrali. Jedno isto tako će se graditi i na aerodromu, tako da iz sljedećeg priloga pogledajte dokle su stigli ovi radovi. Na platovu ispred gradske uprave pre više od decenije, jedna od banaka opremila je malo igralište koje u centru grada postoji posljednjih 50 godina i time ga svojevremeno spasilo od zapuštenosti. Umeđu vremenu ljuljaške i klackalice su dotrajale, a mali parter sa peskom ugazile su brojne generacije starih Kragujevčana. Mesto je decenijama prepoznatljivo i jedno od omiljenih kod mališana. U hladovima klupe koriste i najstariji sugrađani koji se na ovom odmorištu prilikom obavljanja dnevnih obaveza zadrže u prijatnom ambijentu. Vreme je da se površina igralište koje će imati i veće dimenzije urede. Ovo je početak, u stvari samo sklop sređivanja dečjih igrališta i same partnerne galanterije na nivou grada. Ovo trenutno igralište ovde koje je počelo da se radi juče predstavlja samo jedno igralište od dva koje smo dobili, znači prvo igralište kroz projekat koji finansira Evropska unija, predpristupni fondovi Evropske unije. Projekat sprovodimo u saradnji sa Ministarstvom omladine i sporta, nosilac je grad Kragujevac.
Vrednost ovog igrališta, konkretno ovde, je 50.000 eura. Jedno slično tako bit će vrlo brzo instalirano i na teritoriji mesne zajednice aerodrom. Važno je da kažemo da se ova igrališta rade u skladu sa svim propisima Evropske unije o zaštiti i sigurnosti dece, tako da posle onog igrališta u Kreativnom parku mislim da će biti jedno od najmodernijih i najlepših igrališta na teritoriji grada Kragujevca. Identično igralište biće izgrađeno i na aerodromu. Radovi su počeli, a krajnji rok zavisiće od vremenskih prilika. Za određene elemente neophodno je više od 20 dana pauze kako bi se površina što bolje povezala sa parterom. Urbanisti crtaju i pripremaju, verovatno će to biti jedna mala fontanica gde će deca moći kao u velikom parku, kao u kreativnom parku da protrče kroz one slapove vode, površini malo da se osveže i tako. Biće lepo osmišljeno, ali stručnici se rade na tome, još uvijek nisu završili sam projekat, ali mogu da najavim da će vrlo brzo krenuti i sređivanje tog trga. Sa prvim septembrskim danima po svoj prilici mali Kragujevčani dobit će savremeno igralište, a prolaznici i zaboravljenu javnu česmu koja će biti preuređena. U Kragujevcu pravo letnje vreme, preko 30 stepeni. Pretpostavljam da najmlađi koriste usluge tamo bazena ili jezera. Avantura park je također aktuelan, tako da u tome u prilog ide ovo lepo vreme. A nadamo se da će tako i ostati narednih dana, ali najbolje da pogledamo vremensku prognozu i da vidimo kakve temperature nas očekuju za vikend. U Srbiji u petak sunčano i veoma toplo. Posle podne očekuje se povećanje oblačnosti, a u toku večeri i noći bit će uslova za lokalne pljuskove sa grmljavinom. Vetar slab, promenljivog pravca. Minimalna temperatura 15, maksimalna dnevna 34 stepena. U petak u Kragujevcu sunčano i veoma toplo. Vetar slab, promenljivog pravca. Minimalna temperatura 17, maksimalna dnevna 34 stepena. U subotu promenljivo oblačno uz mogućnost pljuskova sa grmljavinom. U nedelju sunčano i tropski toplo. Krajem dana i tokom večeri neoblačenje sa pljuskovima i grmljavinom. Početkom sledeće sedmice promenljivo oblačno, sparno i nestabilno vreme. Biće uslova za nepogode sa gradom. Videli smo i vremensku prognozu kako nas vreme očekuje narednih dana. Na osnovu toga možete da planirate da li ćete negde ići ili eventualno ostati kod kuće. Ovo je bilo sve što smo pripremili za danas. Svakako ćemo i sutra biti sa vama od 5 sati popodne do 6, emisija Mozaik, a vi ostanite dalje uz program televizije Kragujevac. Prijatno i doviđenje.